Poštovanje, dragi moj. Poštovanje, dragi Rane. Drago mi je da vas vidim tako srećne, zajedno i zaljubljene i ljubljene. I nama je drago također. Da te vidimo. Pa evo, za početak možete li nam se predstaviti i reći nešto više o sebi i o svom poslu i da nam kažete šta smo ovdje danas, šta ćemo danas raditi. Možemo. Hoćeš ti? Ti si glavni. Da, mi je prednost. Ovako. Izvoli, reci. Hoćeš ja, mi smo Zrno Ra. Bavimo se zdravim proizvodnjom zdravih pekarskih proizvoda. Zapravo smo možda i jedina zdrava pekara u Evropi. Spojile su nas tako neke neobične okolnosti i onda smo odlučili da svoje profesije stavimo po strani i da krenemo da se bavimo ovim čime se danas bavimo. Kako bismo proizvodili nešto što je zdravo, kako bismo imali neku novu misiju koja treba da se sprovede u ovom dobu kada je sve nekako poljuljano. I sa puno ljubavi smo uspeli nekako da se uklopimo i danas funkcionišemo, može se reći, vrlo dobro. Pored toga što smo Zrno Ra, ja sam Aleksandar, a ovo moje lepše poljuljane se zove Ana. Ja sam Ana. Kad kažete zdravo pekarstvo, šta zapravo to znači za neke gledalce koji recimo prvi put se susreću sa ovakvom temom? Kako biste to objasnili? Objasnili bismo tako što, zato što nema industrijske sirovine, kad to kažem, podrazumevam pod beli šećer, podrazumevamo brašno pšenično koje je danas prehibridizovano, eto i genetski modifikovano, a i preprskano raznim pesticidima i pride dodavanim aditivima. To sve telo ne prepoznaje kao hranu, već kao otrove i onda se muči. Pored toga koristimo sve alternativne žitarice koje se ne tretiraju pesticidima, a to su spelta, koja nam je nekako otkriće i ona se sada jako širi. Svi su sigurno čuli za Heljdu. Heljda je sada sada spelta dolazi što se tiče poznatosti. Dolazi u rame uz rame sa Heljdom. Znači to su neke, ne mogu da kažem da je Heljda žitarica, zato što nije, ali neka sirovina, to jest Heljdino brašno, se jako pre koristilo za ishranu ljudi. Evo sad se ta spelta koja je drevna žitarica vraća sad. I može se pronaći kod nas u našoj zdravijoj i zdravoj pekari. Mm-hmm. Izuzetno je zdrava, bogata proteinima, ima nizak glikemijski indeks, pa onda pogodna za ljude koji imaju različite vrste izazova sa nekim oboljenjima. Pogodna je za ljude koji vode računa ishrani, za trudnice, za dojlje, za decu. Naša pekara je posna. Ili tu svi mogu ljudi koji su na veganskoj ishrani. Znači sve namirnice su, koje možete tu pronaći, su posne. Hoće se reći da je sve jedan proizvod u vašoj pekari postan. Tako jest, je. Wow. Tako je. Nema, zato jeste toliko jedinstveni. Nema rafinisanih ulja, koristimo isključivo hladno ceđena, ne koristimo običnu so, već morsku so. Vodimo računa čime peremo posuđe, sad ćemo da promenimo i sve plehove u kojima ćemo da pečemo. Aluminijum. Nema tefloma, nema aluminijuma, sve ćemo da promenimo, da bude sve zdravo koliko god to možemo i koliko smo... To je danas malo teško, evo sad kad je Ana spomenula aluminijum, to jest kad je spomenula plehove, jako je teško, pekarstvo je jako zastupljeno aluminijum zato što je lak za obradu i jako je teško pronaći prohromske plehove. Znači, to nam je, sad neke firme moramo sa njima da nađemo varijantu da oni to nama uslužno, jako je to sad skupo, ali oni će to nama da naprave. Tako, to je sad sve proces kao i sve. Da. Ta ideja zdravijeg pekarstva došla sama, jer nismo mogli baš da se bavimo bilo čim, da bi došli do tog cilja koje je Ana spomenula, do nekog rehabilitacionog centra, šta god to značilo, ali do toga nekako sigurno dolazimo. Da li to bilo samo naš rehabilitacioni centar? Ne mora da bude centar, ali jednostavno možda mesto gde ćemo da okupljamo neke divne mlade i starije ljude i da se svi zajedno menjamo kroz to što radimo. I gde će se, naravno, priroda i zdravlje širiti. A onda smo došli do toga da radimo i na našem odnosu.
kroz opet izazov, kroz posao, pa da stičemo novo poverenje, da gradimo strpljenje, ljubav i baš onako zanimljivo. Zajedno rastete. Tako je, i kako raste naš posao, tako rastemo i mi kao ljudi. I naš bebac. E, hoćemo da sad radimo malo, dosta je priča. Ove tortilje koje sada spremamo možemo naći u vašoj pekari, ali u našoj pekari. Kako se zove tortilje od spelte? Tortilje od spelte i crvenu kukuruz. Tu nema aditiva, one su jedinstvene zbog toga što nemaju belog pšeničnog brašna. Sada sipamo vodu. I dodajemo smesu. Zatim dodajemo ulje i so. Generalno kad vi nešto sami pravite, ovo je super varijanta da vam se sve sjedini. I sastojak koji ide sad, koji je glavni, to je brašno. Speltino brašno. Ovdje smo pripremili i pomešali i crven i brašno crvenog kukuruza. Ovo je brašno crvenog kukuruza. I on je tu da poboljša ukus. Inače, ova mešalica je nama jako draga, zato što je to dedina stara mešalica ili ti kibla. I uskoro ćemo morati da je promenimo zato što je ona jako mala i jedan džak je za nju previše. Ali i dalje ćemo da je čuvamo. To je prva... Zašto bi se reklo, ne daj Bože. Da. A koliko je stara? Ona je stara sigurno preko 50 godina. Wow. I radi sve normalno? Sve radi, samo malo ulja da se dode. Da. Ćemo malo da pomognemo mašini. Već sve se skoro formiralo testo. Još jedna od stvari koja je dobra i koja treba da se spomene vezano za speltu, speltino brašno, a to je da ona ima nizak glikemijski indeks, što bi značilo da je odličan za osobe koje imaju dijabetes ili ti insulinsku rezistenciju. Pritom odlična je za sportiste, za sve ljude koji su na nekoj vrsti dijeta, na specijalnom režimu ishrane. Naziv za ovu drevnu žitaricu je latinski triticum spelt, ili ti ponaški pir, može se povezati sa pirevinom. To je korov, trave, samo što je ovo uzgajana još u to neko doba pre više hiljada godina, kada su je verovatno krstili sa pirevinom, pa su je nazvali pir jer je slična po klasu sa ovim današnjim korovom koji je izuzetno lekovit. Ljudi ga uklanjaju sa njiva, a mogu da ga koriste, tu travu, jedu između ostalo i domaće životinje, mace, kuce. Jako se dobro usvaja, prebogata je hranjivim materijama, mikro i makroelementima. Tako da ovo zaista jeste žitarica budućnosti. I njih ćemo rasejati dalje. Ajmo sada, mile. Messi. Ovde imamo 10 kg testa. Napravit ćemo jednu veliku jufku. Ili kako korađe zovu kolač. Kolač zato što je nastao od kolo. Jer se vrti, okreće. Ovde je jako bitno disanje. Zato što je jak napor, štedimo srce, pravo leđa, štedimo leđa. I ovo je potrebno da se radi cijelim tijelom. Kao i sve. I treba da se uključi jedna jako bitna stvar, a to je svesnost. A pošto si radio kiropraktiku, jel primjenjuješ nešto od toga i na tijesto? Jeste, ja sam zapravo imao dobru vrtiru, ojačao sam ruke.
presevamo brašno, da bi bilo što finije i ukusnije. I naravno, žene svuda moraju da mešaju svoje prste. Super. Nemoj ovde da mi baca to. I nešto uvek pokore. Sjajno. E, sad. Gde stoje tako? A kuhan je pedica? Da. Aha. Sada je potrebno da ovo testo odmori jedno 10-15 minuta, a onda idemo na dodatno rastanjivanje i širenje po platnu. Ostani tu. Pre nego što počnemo ono što je tradicija, a to je da se prekrstimo. I kažemo, Bože pomozi. Da bude srećno. Aj Bože, daj sitnu rosu. Ćemo, a? Šta kažeš? Hoće, može? Može. Bože, pomozi. Apa! Sad se vrtiš sa mnom. Koliko ti se puta desilo da pukne ili da ne? Nikad se nije desilo da pukne. To se ne dešava. Pume da se desi, aj ove, čim pukne, hoćete da vidite kako ti izgleda ovako, na primjer. Opa, puče. Onda ga uzemo lepo i zakrpimo. Evo ovako. Zakrpimo ga. Ma kao da nikad ništa nije. Eto ga. To je sve ručni rad i naravno da se desi da pukne. A ako pukne, Bože moj, to je ručni rad, sastavni deo. I sada pečemo tortiljicu. Tako da možete da jedete i hladne ili da ih blago zagrejete kada počnete da spremate neko vaše omiljeno jelo s tortiljama. Da ne bi pukle. Ovo je sad proces rada tortilje. Mislim da niko ovako tortilje ne pravi. Ove tortilje su nastale kod nas prve. Mora to da se naglasi. Ko hoće da nauči, dobrodošao je. Evo ti postavi drugu. Pošto nam ovako ostanu neki reslovi, ostatak, to mi koristimo za sečemo trougljeće i pravimo tortilje čips. Zdrave tortilje čips. Ko se dosjeti ideje zdravog čipsa? Pa to nekako se samo došlo, samo se dosetilo zato što nama, kada sečemo ove formate, ostaju nam reslo, to treba da se iskoristi. Aleksandar se dosetio ideje, samo je skroman. On je ovo izmislio, tako da ovaj... Ali ima jedna jako bitna stvar, bez toga da nisam imao inspiraciju,
moje voljene. Teško. Ono što nas razlikuje od klasičnih proizvođača tortilja jeste što mi, mislim da jedini radimo ručno, što uopšte nije lako. I možda je ovo jedan od najtežih proizvoda, to je najteži oblik rada koji imamo u proizvodnji. E sad, nekad ispadne neka tortiljica deblja, neka tanja, ali svakako je od srca i bitno je da je jedinstveno i da je zdravo. Tako da za sad radimo ručno, ne možemo da možda naplatimo to koliko zaista vremena ode na ovakve stvari, pa se nadamo da kada ljudi budu videli sad kako se to radi, koliko je vremena potrebno, shvatit će zašto proizvod košta koliko košta. Ne stavljamo nikakve aditive, tortilje mogu da stoji u frižideru oko 10 dana ili u zamrzivaču 3 meseca. Možda mogu i više, ali nekako se tu ograđujemo. Tako da to je fenomenalno i za ljude, a naročito za decu da jedu nešto što je potpuno zdravo. Pa kada mame danas nemaju vremena da proizvode, da prave, jer moraju verovatno i da radi, da čuvaju decu i sve živo, eto neka zdrava varijantica. Bila je zanimljiva priča kada je pitala ćerkica, našu drugaricu koja jede isključivo zdravo, sama kuva. Ona je pita, mama, jesi ti, je li ovo pravila mama kao? A ona kaže, jeste, jeste, Vukanova mama. Tako da eto, ostalo je da ipak jede zdravo. Beše, ta mama je nikad nije kupovala, nije, nego je pravila uvek detetu sama i onda njoj kao si tu. Prvi put je zapravo kupila od nas proizvode, zato što je videla kako se ovo zapravo radi. Vi stekle poverenje, a poverenje je nama jako bitno. A to ne samo nama, nego je i kupcima. Našim srećenim potrošačima je jako bitno da imaju poverenje i da zaista radimo drugačije. Evo vidite kako to sad izgleda. Evo, baš ovako. Desi se i ovo. Kao palačinka je stvarno. Da. Ali ništa neće smetati ako nije pravilan oblik kruga da se napravi kulitarno jer, jadno. Jer to kad se umota izgleda. Ko nema vremena za palačinke, a ne sme mnogo ulja, eto. Meni je sa žao što ne možete dosta tvoje mirisa, ali... Inače, mi se ne hvalimo, ovo je istina. To su činjenice. Verovali ne, sad kad smo gledali statistiku na, sajtu, najprodavaniji proizvod su tortilje i one su pre par meseci počele da prednjače na listi. Posle tortilje su kore, onda su peskasni hlebovi i dalje posle tortilja čips. A tortilju čips pravimo, evo ove, možemo ih nazvati gaćice, od njih pravimo čips. Naš slogan je savesna moderna tradicija. Bitno nam je da radimo savesno u ovo savremeno doba, a bez tradicije ne, to teško da može da uspe. Jer ono što je bilo pre dobro i ono što se sad može izvući kao dobro i kvalitetno, smo spojili u jedno. O nešto što smo izračunali kad smo se raspitivali vezano za proces pravljanja tortilje i vreme pravljanja tortilja, mašinske izrade i ručne, mašinska izrada napravi 3 puta brže. Znači, učinkovanija je 3 puta više nego kad se radi. I naravno, mi nismo odmah potegnuli da kupimo mašinu, nego smo ostali pri tradiciji. Jer nam je to nekako nam je draži. A recite nam, kako je nastala ideja baš da vašu pekaru nazovete Zrno Ra, tako moćno i tako neobično ime. Zrno kao zrno, to je nekako najpoznatije i već se zna odrednica u kom pravcu zrno vodi. A što se tiče Ra smatramo, to je jedna od popularnih i najviše u našem jeziku koju možemo čuti među rečima, rečenicama, a to je Ra. Ra označava svetlost, ili nešto sjajno, ili nešto, neko
može se reći znanje. Kada bismo ra i zrno spojili, to bi nekako značilo zrno svetlosti ili zrno znanja. Kada sam došao na ideju da brend nazovem Zrno Ra, shvatio sam da se pradeda Bora, koji je jedan od začetnika zajedno sa svojim bratom Filipom, krenuo u pustolovinu Kora ovde u Beogradu među prvima. Shvatio sam da se moj pradeda zove Bora, a da se prababa zove Mara. I da je to još jedan sinhronicitet koji je rekao, da, to je to, idemo dalje. A možeš li nešto još reći o dedi i pradedi, da li su oni među prvima i koliko je duga ta uopšte tradicija? Ta tradicija je gotovo stotina godina duga. Tako da, ono što je isto jako bitno, a to što je zanimljivo, a to je da je pradedin rođeni brat Filip znanje, to jest veštinu u proizvodnji kora, doneo iz Carigrada, to jest Istanbula. I to se tako tu proširilo na... Znači, oni su to širili svima, i prijateljima, i ostale rodbini, prenosili su s kolena na koleno. Eto, sad sam ja četvrto koleno koje je nastavio tradiciju. I to je sve nekako bilo lepo i naporno. I trebalo mi je olakšanje, potrebno mi je žena koja će da razume ono što ja želim. I hvala Bogu, pojavila se. I to ne bilo kakva. Moj omiljeni proizvod su definitivno speletine kore. Zato što je to meni stvarno bio izazov da ih napravim. Ne samo kore od speletinog brašna, već kore i od belog brašna od koga je sve i krenulo. Pošto sam mu kroz odrastanje bio prisutan i nekako sam non stop bio sa roditeljima dok su spremali, sa svojim dedom. Video sam kako to izgleda, ali nikad nisam uspeo, nisam nikad pokušao da to razvijem. I nekako kad mi je kliknulo i došao period posle fakulteta, rešio sam da ipak ovaj zanat imam u rukama. I onda je došao trenutak kada sam rekao, tata, želim da naučim. I to je toliko bilo snažno i jako da sam za nekih nepunih nedelju dana uspeo da savladam i napravio prve kore. Sljedeći korak su bile te speletine kore. Ali zašto su mi one još bitne? Zato što je to proizvod koji ne postoji. I imao sam neku ideju, pošto je spelta ima gluten, samo što je gluten skroz drugačiji, da li može da se od njih nešto napravi. Dogovorio sam se sa dobavljačem da mi napravi ono što želim. Od brašna on je doneo i te kore su ovde u ovoj radionici porasle. Prve su krenule, začete, kako bih to nazvao. I zato su mi dragi. Eto, to mi je neko prvo dete. Da, da. Ana, Aco je rekao da i ti takođe potičeš iz jedne pekarske porodice. Tako je. Deda mi je bio pekar, najbolji u Beogradu. Samo što je on proizvodio beli hleb, belo brašno, otvorio jednu od prvih pekara na Crvenom krstu davno, davno, pre mnogo godina. Ali nikada mi nije ni palo na pamet da bi se bavila ovakvim poslom. Čak sam i bežala iz kuhinje. Na kraju je to ono čega bežeš, to te stigne i dođeh ja ovde. Zapravo, ja sam slučajno videla Aleksandrovu priču na internetu i zapitala sam se ko je ovaj dečko. I onda sam videla čime se on to bavi, a tada sam trenirala, vodila sam računu ishrani i baš mi je bilo primamljivo sve to o čemu on piše, kako postoje proizvodi koje ne goja, mogu da budu testo. I zapravo smo se upoznali zbog hleb-leba. Tako da je to definitivno moj omiljeni proizvod, koji je kao bio keto. Dobro.
On je bio kao ovaj leblebija, ne spada u klasično brašno, a on ga jedini proizvodi u Srbiji, tako da ovaj, to je hlebić zahvaljujući kome smo se nas dvoje nekako spojili, pa mi on to nedeljno stalno donosio i eto. Na kraju me smoto da radim ovde u proizvodnji i to je to. Od tebe je sve počelo. A na, na kraju je počela da mota i pite. Koliko dugo se bavite zajedno ovim svim? Pa ovako... pa zajedno negde oko dve godine. Da. Zapravo, Aleksandar je sve ovo ranije već radio. Ja sam se tu nekako pridružila i onda smo rešili da otvorimo lokal, da ja ostavim svoj posao u osnovnoj školi i da počnemo zajedno da radimo. Mm-hmm. I to je baš bilo onako, da li ćemo, kako ćemo uspeti, da li da mešamo brak i posao, ali na kraju je sve to ispalo dobro. Mm-hmm. Još uvek učimo, naravno, ali ovaj, da nije toga, ne bismo ni znali kako da se nosimo sa nekim izazovima, tako da super to ide. Mm-hmm. Onda smo shvatili da je naš brend zapravo upleo nas dvoje, da ljudi mnogo vole tu našu priču, obožavaju da vide nas u svemu tome i ispalo je stvarno... Mm-hmm. Kako nismo ni zamislili. Kako bi poruku imali sada kad biste imali priliku obratiti se cijelom čovečanstvu? Koja bi vaša zajednička poruka bila? Šta bi ne bilo zajedničko? Imamo mnogo poruka. Polako. Učiš ti, ajde. Evo, to će tata onako da sroči lepo. Hoćeš da ti pomognem? Možeš. Možda da u ovim vremenima kada sve postaje previše brzo, kada su ljudi odvojeni jedni od drugih, kada nas uče da treba da se razdvajamo, da imamo silne diplome, da je sramota raditi pošten posao, biti zanatlija, možda da se ujedinimo sa svojom porodicom, da na taj način provodimo više vremena, da radimo sve ono što možemo, da radimo to sa ljubavlju i da ne dozvolimo da nas uvuku u to da nije normalno da budemo sa porodicom stalno, da treba da radimo svako svoj posao, jer na taj način stičemo i strpljenje i ljubav i jednostavno bivamo zajedno, dete nam odrasta uz nas, tako da je to nešto što je najbitnije u životu. Po našem primjeru bih rekao, ljudi, volite se, stvarajte zajedno, jer to je zapravo cijela poenta življenja, to je kreacija i stvaranje. I nemojte da punite potrošačke korpe lošim stvarima, jer na taj način ćete i dovesti do toga da se to loše i proizvodi. Možda savjesno radite sve i bit će uspeha, neizostavno je. Divno. Hvala vam još jednom. Hvala tebi. Imajte puno uspjeha u svemu i sigurna sam da će mnogi prepoznati sav vaš trud i svu vašu ljubav koju ulažete u ove divne, ukusne proizvode. Naš Leone, dragi, blagodarimo ti. Hvala ti.